Danas u videu, Saki kečapuje Nacu, Bokan pije na poslu. Da. A Naca pljuje. A fuj! To je ta ekipa, to su skupe ti. Ljudi, danas je petak, jedan jako lep i zanimljiv dan, ali ne zbog ovih fenomenalnih domaćih čvaraka koje se nalaze na stolu, nego zbog jedne druge stvari. Prika je došao, jutro si predložio mi ideju da maltretiramo Nacu. E sad, ali da nam vi pomognete i da vi budete krivci zašto mi nju maltretiramo, jer onda manje će da boli nas. A vama to ništa ne znači, jer vas Naca ne može dohvati. Ideja je da ja vas pitam na Instagramu na koji način da je maltretiram, a da ona to ne zna, tako da moram da ju uzmem mobilni telefon, tako nešto, pošto će ona da blej na Instagramu čim ustane. Izvini, kako ćemo to da izvedemo? Dosta duboko ona spava. Mislim, to neće biti problem, iskreno. Da. Ma, ja je budim duže sat i po do dva, da ustane uopšte, da dođe sebi, znači to polukoma. Ubiće ljute bude kada bude gledala ovaj video. Uglavnom, mi ćemo da pravimo poolove na Instagramu i vi ćete da glasate, ali budite ono brzi, ja ću okačiti jedan story, da budete brzi, da budete prisutni, da stiskate, da se što pre izglase, da što pre možemo snimiti, pošto ne znam dok će izdržati. Ali sad je jutro, tako da sad neko vreme možemo da maltretiramo, sigurno neće ništa primijetiti. Ljudi, danas mi je potrebna vaša pomoć, odlučio sam da snimam video kako maltretiram Nacu ceo dan, ali mi treba neko ko će da snosi krivicu. I onda sam odlučio da je to najbolje da budete vi, jer vama ne može ništa da uradi, a bit će kao da je sve vaša ideja. To je prikina, ali vaša. E sad, ja ću da postavim poolove kako da je maltretiramo, a vi da odgovarate da ne, ovo ili ono. Da li da budimo gongom? Ili da je zalivamo vodom. Briga, moraš da budiš tih, pa ćete kazati. Znaš kao oni steltuju. Rezultate su jasni, kreći i maltretiraj, i to 90%. Znači 90% vas želi da maltretiramo Nacu, to znači da ste vi krivi. Yes! A nismo mi. A nismo mi. Čime budimo, prikad čime biti glas. Meni gong ovo onako baš. Pa i meni je gong malo. Ajde. Voda. Voda, vodi za 59. Vodi ozbiljno, to je ne za 59 nego za 10. To je nego za... Da, pa... Ne razumemo šta ćeš da kažeš. Matematika je... Matematika gori. Učite sa studerima. Za 18. Imam ideju da... Ja ću njoj reći kao da ja snimam neki vlog. I umeđu vremenu da je spremimo sad kao doručak. Ali opet u doručku da bude nešto naš ovo. A za to da ćete vi da glasite i budete krivi. Tako da... Ajmo. Izgleda, ovo je sasvim normalan sandvič u koji se stavlja margarin, koji ja inače ne volim, šunkica, koju ja obožavam, i po vašem izboru stavljamo kao dodatak feferone ljute ili plazma keks. Ne pitajte kako sam došao ideju za plazma keks. I onda ćemo sve to stavimo da se greje. Tako da, glasajte. A few moments later. Baš sam iznenađen što feferone vode sa 78%. Jeeej! Ajmo da ih feferonišemo i to ćemo momački da stavimo ovako sa svim ovim... Dobro, ovo ćemo još izbaciti. Sa sve ovim semenka ćemo da stavimo. Nećemo žaliti. To stiramo. Biće oduševljeno. Čim tebe Naca vidi, to će biti problem. Da, skontat će da... Na, nešto treba da smislimo, zašto sad ti izašao tu? Falite mi. Da, ali sam dobio baš neku ideju. Ajde ništa, rećemo smo trebali da snimamo neki vlog. U stvari da ga zapravo snimam, kao snimamo neki vlog ti i ja. Da. Ti i ja, ona slučajno tu našla kao žrtva. Ono, nije planirano, uopšte. Okej. Okay. Kakav sandvič si kuvar? Sandvič nam je gotov, znači vidi. Najče sam, bar u žedniku, a i šire.
kako da je to damo, ne smijem to njoj iseći. I što da vidi paprika. Ovako ćemo je ostaviti. Pa da. Nek se malo hladne. Idemo s druge strane, možda lepši izgleda. A lepše s druge strane. Ništa, krećemo sa zlim izazovima. Idemo prvo da je budimo. Pobedila je voda. Onda nosimo ovaj brutalan sandvič. I u nastavku ćete vidjeti šta ćemo da radimo. Normalan. Ma ne, ja, možda se više nego ti. Ti me sprdaš, brate. Ne, znači opušteno, ništa, to samo testiram neke metode za vlog. Brate, koji si ti reper, brate, što, otkud ti, evo mene sprdate sad, obojica zajedno. Ne sprdamo te, prika, ja snimam neki vlog, ali bilo je kao test, da uradimo te budimo. Ali, znači postoje ali, neće da budem đubre, spremio se te doček. Eto, da si iskupim da nekaš sam baš govno, neviđeno. Brate, mili. Mislim da, Bobo, ikako za ja se izvinjam, jasno. Ali sandvič je napravio, tako da, uprosti nam. Jeste, brati. Juhu. Izvolite. Hvala. Vaš omiljeni sandvič, sa svojim bratom. Hvala. Ne znam šta da kažem, brate, mokra sam skroz. Pomalo besna. Opušteno, bitno da si nasmijena, to nam je jedino bilo bitno, mi smo da te nasmijenjamo. Tako da mi smo u tome uspjeli i ja sam baš zadovoljen. Achievement unlocked. Oj, djavo, brate, mili. Prijatno. Ti ima paprike? Ne. Uvijem me spreća. To je dijetalni sandvič sa svojim vratom, brate, nema ništa u to loše. Dijeta li sandvič s ovim vratom? Sviđa mi se ta tvoja dijeta. Ovo, brate, gori, ovo je ljuto. Ha? Ne to s tebi čini, pošto sad ustala. Vi mene sprdate. Zašto bi te naco sprdali? Zašto ste me polili vodom i doneli mi, brate, sandvič s paprikom? That's pretty true, I mean... That's true, yeah, that's true. Nije ljut činiti se. Pojela se već pola. Da. Očigledno bi ti bilo ljut u startu odmah. Ja daj Saki da probu da ti dokaže da nije ljuto. Ti svako ne smeš jes ljuto. Ljuto, brate. Ma nije ljuto, da ja probam da pojedem, nije za ljuto. No, da je nesem tu stomaka. Ljuto je. Nije jako, jako je ljuto. Ma kaki to ti sam čin. Ne, uglavnom idemo nas, već se snimam taj vlog, a da. Ti imaš šansi sa sandvičem. Možda je telefon, mislim sam osla na punjaču. Sad ću ti provjerim. Ja sam moram ići, ja istuširati još jednu. Nije tu telefon. E, pa gledaj u torbi. Nije ni tu. Nemoguće. Ne znam, znači da ostaviš svoje stvari, ali nisam ja krivac. Vi meni skoro. Jo, vidim se. Ja sam dosta smemil da se svađala s vama, sad tu je u kamera. Zašto bi se svađala sa mnom uopšte, ja sam baš divan. Zašto ste me polili vodom? Polio te vodom. I ti si snimao. Onda si mi donao ovaj ljudi sandvič kao da se izvidiš i sad si mi negde sklonio ukro telefon. Ma kaj, što bi ti ja ukro telefon? Kak' jedan koristi tobi? Ti mora da daš, zaradiš pare, moraš, telefonom radiš. Šta ti možete da dam slobodan dan? Se lud, bre. Bože, sam... Ja inače, evo... Toliko riv da boli! Treći mjesec nisam bio kući. Daj, prika, nemoj da si takav baš. Help me, please. Jede vam se čokolada. Bojite se da se ne ugojite. Nemate brigu, Stubri majice su tu da vam pomogu. Od kada nosim Stubri majice, ja problema sa kilažom više nemam. Jedem koliko god hoće slatkiša. One prikrivaju svo moje salce i na stomaku, i sa strane, i na rukama. Em što sam rešila probleme sa kilažom, a odmah sam se i verila. Tako da ukoliko i vi želite da nađete pravog momka, možda da pogledate Stubri majice, pogotovo u crnoj boji, jer one stanjuju totalno vašu figuru. Da sad dele okej.
on, pošto ja najgledam sam idiot, onda kao nije ništa ovo, nešto strano. Tako da, dobro je. Naco! Aj, brate, požuri, moram ići u firmu. Pa moram se istuširat sad. Zbog? Pa, zato što spekolio vodom. Do! Voda je voda, brate, ne možeš se... I kupaš se vodom, ne razumem. E, znaš šta? Dobro, ajde, kupaj se. Ova sljedeća ideja, to bi tvoja ideja bila, jel? Mhm. Frikina ideja bila. Pošto se nacrta ušira, da li ćemo da je zalijamo ljutim kečapom ili salsa dipom od sira? A realno bolje je kečap. Pa realno je bolje. Vidit ćemo šta će ljudi da glase. Nije kao da ovo već nismo znali, kečap 75%. Moramo da kad doziramo da bude od dole odmah, kad otvorimo. Ti ga narekao me strašno. Ja mislim da si ti u problemu, brate moj. Ja ću odmah da me jebim danas. Sluša moj, spavat ćeš u studiju, sve zvoni. Mogu kod tebe kuće. Ja možeš i kod mene. Ja znam sa čemu ovo, pogled od kečapa. Osula si se od kečapa. Bukvalno. Zgadio mi se tipa kečap, razumeš? Dobro, ali čekaj, pa kako od kečapa? Zašto ne bi... znam, evo pogled. Blipovaću, nije problem. Ovo je možda nismo baš dobro procenili. Uopšte. Molim vas jedan kepač. Pošto sad se nacrta ušira završava i krećemo u studiju, da ne bi bilo jako provino da samo baš u njemu tretiramo, pošto već je sumnjivo, telefon nema ovo, no. Mi ću ti ja da glumim kao da neki vlog mi snijamo, no, kao šta se dešava danas na našim životima, slash ovo, ono. Rećemo smo šićali ovoce, kako bude pitala baš kao. Bili smo tu šića, smo ovoce kao, to je bio kontent. Važi. Mogu s vam šit ovoce, brate. Imaš ovoce za šišanje sada? Samo šiša već. Ali ajde mi da kažem mladci kao smo to radili. Možemo reakciju. Važi, važi. Znaš ono što ti nama jučer rekao kao da je potrebno svako snimi jedan klip nedeljno ovo ono, onda smo ja i Prika se udružili. Snimamo kao zajedno i snimit ćemo dva. I to je isto, to je realno, legit, tako? Jest. I mi smo danas zapravo snimali neki kao vlogić, nismo hteli ono ništa posebno. Šišali smo ovce tu u komšilu kod ovog. Sprda tebe. Da viš? Ajde. Evo gledaj. Sve smo ih ušišali, Prika ih je držao, ja sam šišao. A lažete! Ja ne znam da šišam tako, da mora znam, ja sam bio šegrat. Znači dao nam je samo šivicu i mi se ošišao, što ti to lete? Ko laže liko? Nije ozbiljno, Naca! Znaš što će bilo dlakave? Ovo vidi, baš što negdje pobegnu. O tebe. Ne, pa... I ja ću uskoro! Znači što smo ih ovaj šišali, razumeš? Kam, kam, ovčici! Ks, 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 ks. Kako si živio? Mi nema vata, lažno. Ma jema, otišli su tamo, dođi vamo da te vidi Nata. Dođi vamo. Baš ono... Čupi bi da dođe. Ono tamo s velikim udama, to je on šišao, a ja sam u vam ovdje. Pa si treba da snimamo vlog? Pa gluposti, brate, kao šišao si ovce. Brate, pa naša života, moramo, brate, kontent da pravimo. Zamisli tam Neil, onako Prika drži velikog ovna. I onako bori se, brate, onako leti svuda okolo ovaj vunica. Ja i dalje imam osip, jako sam nervozna. To je skoro slučajno. Saki, nije te malo tako toplo? Sad kad kažeš, možda i jeste. A u, ruče na oče. Nemojmo zaboraviti ostaviti do radnje. Ostavit ćemo te nacu, ali nemoj biti nervozna. Izvolite. Stavljam sad masku da se ne vidim moje osipi, kod da me neko malo tretira. Zvali. Tretira? Kupila bi mi sladoled. Aj, ne znam, razmislit ću. Pusti me iz kola. Pustite, čekaj da je pustio iz kola. Ok, Prika, moramo biti ekspresni. Snimaš? Snim. Ljudi, bukvalno imate 15 sekundi. Stigli smo do radnje i da li da ostavimo Nacu ispred i odemo ili da je sačekamo? Mu ostavljamo je, brate. Lagano priča. Saki je utekao, ja sad isto samo da se šteknem, pa ćemo da vidimo reakciju Nacinu kakva je. Ja se nadam da neće se jako iznervirati, pošto treba mi plata ovaj mjesec, baš bi mi legla. Sad samo da ih dočekamo, kontam ovdje me vadim neće provaliti.
Eno je. Sad smo probali. Pa ništa, ja ću nas i da je pratim, da vidim da će da bude još nervoznije nego što jeste. Ne znam zašto radim sebi ovo života, zašto sam sebi idam pare splate. Ne veze, zanimljivo je, ajmo gas. Eno je tamo. A, evo ga moj prevoz. Pa vidi, malo se iznervirala. A ovo je već drugi put. Da, ostavljamo nelju dana. Gdje je slavno? Baš je ovaj... Baš se malo smoli. Naco, mi tebe volimo, Naco! Naco! Šalili smo se! Aj s nama! It's a prank, bro! Ja mislim kad stigne u studiju da će baš nama biti it's a prank, bro. Naco! Sad će te presekati. Baš imam slavljena. A šalili smo se! Sad stvarno nam neš dao slavljena? Ne, daću bakano dva. Ali mi smo se šalili! Evo, Naco, mi idemo, evo, provozit ćem ten krug po selu. Znamo da želiš to. Evo, vozim, gdje god želiš da te vozim. Ja bit ću poznata u tvojim kolibama. Ima sam ja ovo, brate. Content za klip ti, ja znam da ti voliš content. Da mi sam uklopamo i tebe u naš vlog, razumeš? Ljubraz. Jer ne žalimo da napravimo video bez tebe. Jer je realno, kad si ti u videu, imamo maher 20.000 pregleda više. Kad mene nema u klip, onda fali jedno 30-40. Ajde, evo, vam sada... Ipak ćemo dobit. Da. Uuuuj! Yay! Very nice! Thank you very much! Gle, namjerno sakatila moj sladat u glavu. Uništila ga je. Zgužvala ga. Nema veze, oprostit ću je. Nema veze. Ali ne znam čime se ja na to zaslužio. Ti ćeš meni oprostiti. Nema struje, vrate, ne mogu da uđem u studio. Slovo je stvarno. Morate me zamoliti da vam otvorim vrata i ja ću vam otvoriti vrata. Boka, ne molim te, otvori mi vrata. A lepše, sa šlagom. Molim te, otvori mi vrata. Molim te, sa šlagom. Boka, molim te, one me maltretiraju od jutros. Kaži, Boka, ne molim te, sa šlagom. Molim te, sa šlagom. I jagodicom. E, dobro, izvolite. Hvala. Boka nije ni znao. Jeste vi! Boka samo voli da maltretira ljudi, generalno. Da. Bez ozir koji je dan. Gde ste kerevi? Zdravo. Na kraju si ti dobio metak. Uzvratile paljbu, vrati. Dobro, mislim i te pucaš dok je u prostoriji sa svim puškama. Sam debil, brate, stvarno. Odnosi mi video u kom je nad sledeću puta rekla reč djubre. I to i misli. Vidi ga! Znači... Sad si gotov. Ali nećeš. Što nećeš? Moraš jače, Naco, moraš jače. Ne, radiš dobro.
A zašto ja njoj pomažem? Moje video, skroz ga imam naopako. Naco, nemoj više da me gađaš. Ne, nemoj više da me gađaš. Nema potrebe, majke. Ja sam shvatio poentu. Koju poentu? Nemoj da ne treba mi... Koju poentu? Aaaa! Aaaa, boli bubre! Koju poentu si? Aaaa! E, alo, čekaj, ja sam tu između vas dvoje, svi normalni. Aaaa, zašto ja? Za jutro, što si me... Gde ćemo da pundimo svima tu, to je sve kao dolemo sa čaš i kao pundimo piće koće, pošto to inače radimo često. I on će tebe kao pitan, pa i koš sok, naš nazad ćeš sok. Znači ona vratno bira vodu i onako da oni zapere vodu, mi ćemo si ponešti drugo isto vode. Voda dole, ljudi. Priko, ćeš sok? Može, može, može. Nazad, sok? Može vode. Vode, može vode, ajde. Aha. Rezultati. Nismo snimili, ostavi je 79%. Pa ljudi, vi nju toliko volite, da ja ne znam šta da vam kažem. Naca je naručila vodu, da li da joj stvarno sipamo vodu ili da sipamo vodku? E, vidi ovako, imam jedan challenge ovako dok čekamo da odluče ljudi. Ja ću uzet ovu vodku i ovu vodu, sipat ću dve čaše. Dobro. Tako da ti ne vidiš, ti da se okreneš. Da. I možeš da pogodiš, ali da ne smaš da njušiš i da ovaj, probaš koja je koja. Ajde. Da vidim da li je lako. Ajde, ali upalit ćemo svetlo. E, pa to bi mogli svakako. E, čekaj. Ako ćemo izmešat malo. E, može. Šta misliš? Isto, brate. Mogu da zamočim ovo? Možeš, ajde. Opa, vidi, ima baš razlike u kapljicama. Ovo je vodka. Ovo je voda. To je vodka? Da. Uje, svaka čast. Ajde što pitam Bogdan i da možeš pogledati. Ajde, ajde. Ja ću pitam. Point je da skontaš koja je voda, koja je vodka, tako da ne ponjušiš, ne probaš i... Ne budeš prosto mudra. Da. Će izgledati neko merilo za alkohol ili nešto. A, znao sam. Tačno sam znao. Ili je vodka isparila. Loša ti metoda. Nego, ima puno. Ovo je vodka. To je vodka? Da. Ajde punjuš, ko potvrdi. Da. Njušenje nije bilo dovoljno. Jako slabo se osti izvetrila. Izvetrila dugo stoji izvetrila. Jel da se slabo osti? Mislim da nije to pitanje. Jeste malo izvezila, moram da se složim, ali... To je vodka. Kako si provalio? Pa vidio sam plamen, nije se vidio, kad sam pogledao odavde, onda sam vidio. A bila je jako velika gomila, pa nije telo da gori, onda kad... A čekaj, za nije trebalo da ne smo da dira? Pa nisam dirao. Pa da, u suštini nije dirao, da, ali... Ali dirao je ovako. Pa ček se izvini. Pa dobro, brate, to ajde. Ne, naravno što se ovako zna koje koja. Zašto je ovo hladno, ovo nije hladno. Evo, pipni. Dobro, da. Vidao sam plamen, brate, nisam. Dobro, nešto, Bog ne vidio plamen. A šta je, u čemu je fazon, ajde kako utvrdiš? Ne, ja fazonom ne pokušavali smo da ga ono utvrdi. Utvrdili smo svi. Kako ste utvrdili? Ja sam znam što... Mučko se, da se gleda što se teže mučko. Saki išao po gustinu. Ja, ali ću se, a ti? Moja ideja. Moja ideja. Dobro, hvala lijepo što si učestvovao u našem, kako se ovo kaže, nije ovo... Mini eksperiment. Da, mini eksperiment. Mislim da je moj bio ono najpribližniji naučno. Pa jeste, da, u suštini. Nije moguće koliko smo iznenađeni.
90% vodka i 10% voda. Original. Ma to je ova čista voda. Neće skupiti uopšte. Ajmo ne ravno. A moramo nam se pod soha, brate, ne možeš samo tako. Ja sam nešto provalit će nas. Ja razmišljam ovo. Šta? Sad ću da radim stvarno, smislim li, ovo je sad već... Mada ajde, ovo je casual što inače radimo. Ali ne skontalo si ti otišao s kamerom i to. Mislim da ovo neće proći više dalje. Misliš? Mislim da ovaj klip treba privedim u kraju. Dok nije definitivno ono, poludala skroz. Dok se nije provala skroz. Ušto mislim da hoće. Pa, aj sad ćemo da vidimo. Da, kao sen, ja ti kao da razumim. Ćao, Saki! Prika, izvolite ga. E, hvala ti, baš si ljubazan. Znači, smori se da mi sam ovo naso. Naco, ja stavim voda. Ajde, radim, sad imam puno posla, brate, kao si. Da, sad ću, ja sad ću, ja. Ne, ne, ja radim, nemoj mene! Nisam ja! Ne! Nisam ja, nemoj! Aaaa! Ne, ja radim, Nacu, šta ti je, brate? Šta ti bi podmećeš ceo dan stvari? Kako? Pljunula po kancelariji. Šta si pljunula? Votku, šta sam... Nije moguće, Nacu. Ma nije moguće. Ajde, većam da nećemo više. Zašto ovo radite? Pa, možemo ti pokazati, možda ću da zoveš. Pa hoću da znam. Pa... Da li će otkoditi gdje ti je mobilni telefon? Nisam kod tek, mislim... Da li gledaš ovaj kako se cijede, brate, na YouTube? Da, nosam to me. Maska bi jedem. Ovaj... Nema leba. Nema. Ovaj... Ko tebe mi je telefon, gdje bi mogo biti, šta misliš? Pa i ti si ga izgubio, jel? Da. Super. Bio je kod njega. Sad ćemo ti pokazati. Ček, da, oribam, kljunula sam. Halo. Dobro, Naco, vidi, ovo je alkohol, tako da u suštini... Dezinfikovala sam. I isparit će. Jedno, daj, daj upaljar da zapalim, kao Bokan malo pre. Jo, brate, stvarno, Naco, šta ti gledaš, brate, mili. Ja to volim da gledam. Ajde, odavimo kopiraj, doktor se. Naco, mislim da sam našao tvoj telefon. I želim da ti kažem da poenta klipa je bilo da mi tema tatiramo cel dan. Pa uspeli ste. Eto, moram da vam kažem. Da li smo bili providni, da li se skontala? Pa onako, mislim, bilo mi sumnjivo kao neki prank. I delovalo ono, ba, aj, jedna stvar, brate, ono buđenje, ono, tš, voda na mene, brate. Sad ću ti reći šta, znači ovako. Nismo mi krivi. Nismo mi krivi. O ne. Stvarno, znači natrani smo ovo. Moja mama zvala. Mi smo natrano, da, i tvoja mama, i tvoja mama između ostalog je zvala. I čak i glasala, mi smo to vidjeli ovaj dana glasala, pratimo njene oglase, o njene glasove. Oglase! Žena je glasala kao svoj komentar i treba da je polijete vodom kad spava do 10. Stvarno! To je napisala, eto vidi tvoja mama šta je napisala. Stvarno, moja radi na mene. Čaj se. Mama tvoja radi tako da nije mogla da vidi ove story, da je vidjela story, vratno bi zvala da ubije ili mene ili priku ili nekoga, tako da mi se izvinjavamo. Ovo, nismo mi to hteli, ali evo. Izvini načina, mamo. Upravo sam sve videla, tako da koliko ste džubre od 1 do Saki i Prika. Sad glasajte. Škoda da daješ se. Saki pitaću da ga daješ, a ne udajući se sam. Ništa ljudi, ako hoće da se ja osvetim ili da mi Saki odgovara... Neće to, brate, odakle se ta ideja glupa uopšte na pamet pala. Ili na primjer da mi Saki odgovara jedan cao dan sa da. Kako bi mi se isvinula za ovo sve danas, što i dalje imam osip na licu, brate. Ili imam i dalje? Ma ne. Ili imam i dalje? Ne, ja prošla prikla. Nema. Onda pišite to u komentare, jer vrlo rado i jedno i drugo ćemo. Snimamo. Nećemo, nije vrlo rado. To nemoj da piše. A to drugo, ako budemo snimali, to će biti potreban veliki budžet. Koji Saki mora napred da pripremi. Tako da pišite odmah da on možda se polako sprijemo za to. Vidimo se u sljedećem klipu, idite na naš shop da nadoknite Saki duševnu bol za taj video koji ćemo snimati i vidimo se, čao! Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili jučerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan.